Posle nekoliko meseci medijske ilegale, pevačica Milica Todorović ponovo je u žiži interesovanja. Long time no see, 3 months. Ja sam odmarala kući, skupljala novu energiju za nove projekte, bila po studijima, snimala nove svoje pesme. Kaže da u jednom trenutku bilo vreme da stavi tačku na pojavljivanju medijima bez povoda. Nema nazad, nema nazad. Mislim, bila ja ta koja sam se nametala, već su prosto tvoje kolege htjele da uzimaju intervju, ja ne mogu da kažem neću. Milica se prisjetila svog prvog priloga u emisiji Ekskluziv. Uporedi me. Da kažem svim gledacima da sam ja bila prva koja je dala intervju za Ekskluziv u Crnoj Gori. Da li se sećaš? Ukupaćemo ovako. Znaš, ja govorila bi bio malo veći grudi. Pa malo ovako, trojke to reka. E, tu se zove sišta. E, sad nemam ništa. Zato što me Rumenić... Zato što me Rumenić pitao, bili ugradila silikone. Ja sam uradila ovako, šta? A ti se ne mogu ni da skupim. Pa mislim, pa onako nemam ništa, pa nemam ništa, pa šta sad, mislim. Reci ja, reci ja, reci ja. Novu pesmu premijerno će izvesti za nekoliko nedelja, a ekskluzivno nam je otkrila nekoliko detalja. Najbolja je jasno... Cure privode. Da, večera cure privode. Ili će se zvati zovite trubače. Još uvijek ne znam, mislim da je primamljivije ovo cure privode. Jel da, me se slažeš? Onda cure privode. Evo, ti si mi aminovala, hvala ti. Ne, zovite trubače kao okej. Okej, i cure privode. Šta? A referen se završava sa menjamo stare uloge. Menjamo stare uloge. Biće brzo. Biće brzo, da. Sa trubačima. Zašto cura sedi sama? Nova pesma Cure privode ohrabruje devojke da naprave prvi korak u flertu sa muškarcima. A žene uvek idu u srce i mislim da su žene te koje ti ovako se na tanjiro dođi. Evo ti srce na lavu. Evo ti srce. To ti da stavite kao podlogu za 100%. Karizmatična pevačica nam je otkrila da se njenom izabraniku Milošu Paunoviću i njoj ljubav desila na prvi pogled. Da li se sjećaš, pogledaš me preko ramena? Pa, ja njemu i on meni. Gde si osoba ostala, da? To je bilo upoznavanje, da. I odmah, odmah bila avarnica? Naravno, odmah, ili pukne ili pukne. Njenu pesmu pratit će i veoma zanimljiv spot. Momak mi je režirao spot. A on je pozorišni reditelj. To mu je posao, tako da je mnogo lepa priča. Evo malo kulture, ceo posao se završava u kolu. To ko Kovačevići. Da, sve idem jednu gas. Kad je već pomenula porodicu bivšeg dečka Radeta Kovačevića, nismo odoleli da ne pitamo u kakvim je odnosima sa njima. A mogli smo sve. 100 puta se čujem i sa Sašom, neka se čujem i sa Radetom, uglavnom oko posla i oko nekih saveta za ne znam, kojim je radio ovaj spot, kojim je bio direktor fotografije i tako dalje, tako da moj momak je stvarno open mind, što bi se reklo. I... Šta ja? Si open minded. Ja, open mind, yes, of course. Po ko zna koji put vratili smo se na duet sa Jelenom Rozgom, koji Milica najavljuje već više od godinu dana. Duet je gotov, duet je smiksan, sve je gotovo, samo se čeka na spot. To jest da se uklopimo moja lipa, Jelena, ja, kad ćemo datum da uklopimo.